Želim da vas i tokom sledećeg večeri vidimo ovako impozantnom i velikom broju, da ne štetite svoje glanove, da dajete veliki aplauze muzičarima, jer to je ono što oni najviše vole i to je ono što čega oni rade ovaj posao. Tokom sledeće tri nedelje imat ćete priliku da ćete razmogostan program koji smo spremili za nas, za vas, i nadam se da ćete uživati u umjetničkim izvođenjima muzičara koji su odavde prvo iz Niša, naši i umjetnici, potom ljudi iz Belgije, Engleske, sa Novog Zelanda, Bugarske, Makedonije i možda sam nekog propustila, ali sve jedno, živat ćemo najma. Još jedan pozdrav, a želim takođe da vas pozovem da večeras uživate u muzici Đorđa Geršina, da uživate u izuzetnom izvođenju Bojana Mladenovića, naše drage dirigentice Svetlane Kostić,